Ideš? A ja sam tamo, da. E pa dobro? Da, dobro. Što Anastasija, nema Fatijeva, ja ne vidim. Pa kako nema Fatijeva? Pa nisu sigurni da će neka šutira porvanje.
Ajde, ne znam. To je dvočekor pravit na 9, znaš. Možem da smenam blenda, ide se na...
Ne znam ja je praću. Bravo. Evo, možeš da šut. Levo, desno i super. Ne znam da ne gledam, ja ne možem da gledam ništa poslije. Od ovoga gledam. Ja sam u stopka da gledam u krivu zajedno.
Ajde pokazati ti se čuje, mogu da sam ošao da kada ti. Stava? Ja znam kako da To treba na prst.
minute je ovo? 4 minute. Minuta. Dobro, 4.
Došlo